Ono što vas interesuje, mi na to odgovaramo i kada koncipiramo listu gostiju za određeni jutarnji program, to zavisi od tema za koje vi imate potrebu da pojačamo. Primetili smo u poslednje vreme da je mnogo više pitanja za predsednika opštine Surčin, Stevana Šušu. Dobro jutro, hvala što ste tu. Četvrtkom imamo redovno gostovanje i susrete sa vama i vašim ljudima, ali ajde ove nedelje da napravimo utorak, zato što je u četvrtak vrlo važan dan. Vi u četvrtak imate autobus za vakcinaciju u Surčinu i vi ćete sve vreme biti na terenu, u stvari. Gde i kako je koncipirana vakcinacija? Pa moram da kažem da dosta uspešno radimo vakcinaciju, da smo imali nekoliko akcija gde smo vakcinisali i po našim mestima punktove, a ono u Domu zdravlja u Surčinu vakcinacija se radi svaki dan i sada se radi naravno bez zakazivanja. Mi smo negde već prešli oko, pa mislim da smo prešli 15.000 vakcinisani sa prvom dozom, ako uzmemo da negde oko 37.000 imamo populacije preko 18 godina, znači da smo se već približili onoj brojci od 50% vakcinisanih. U četvrtak imamo vakcinaciju onim čuvenim autobusom i punkt za vakcinaciju svih sugrađana i pozivam ih ovim putem da dođu na vakcinaciju je kod benzinske pumpe na ulazku u Surčin, a to je onaj deo ispred Amana, ispred Hardiska. Dobro, naravno bez zakazivanja, besplatna, naravno bez zakazivanja i kažem, pozivamo posebno taj gornji deo Surčina, odnosno Novi Surčin, gde imamo i manji odziv građana u ovom periodu, da sutra od 10, pa mislim do 5 ili do 6 sati da dođu do autobusa i da se vakcinišu. Ste vi vakcinisali već? Da. Kojom vakcinom? Kineskom. Dobro, to je... Pa ja sam negde u onoj grupi prvih. Aha, aha. A apropo Kineza, ajde samo da kažemo kako idu radovi na kojima su angažovane kineske firme, kroz opštinu Surčin. Da, ja moram da kažem da onaj deo radova gde smo i otvorili radove, rade se svaki dan, rade se uspešno, bez obzira na ovo loše vreme, Kinezi apsolutno poštuju rokove i nadamo se da će i taj deo autoputa biti urađeni pre roka, mada Kinezi nerado daju, da kažem, takve obećanja, ali kako su sad krenuli, ako budu vremenske prilike dobre, verovatno će uraditi pre rok. Što bi bilo kad? Pa to je za godinu i po otprilike, ali postoji mogućnost, kažem, i ranije. A ono što je za nas bitno, mi smo i prošli put snimali onaj prilog da smo pokrenuli sve aktivnosti na izradi nedostajeće tehničke dokumentacije za priključenje u Jakovo i mi ćemo vrlo brzo onaj deo posla što se tiče eksproprijacije, radi ga opština, odnosno davanje rešenja, vrlo brzo ćemo krenuti taj deo posla. To doduše nije veliki posao zato što imamo negde oko 60-70 ari, 68 čini mi se ari za eksproprijaciju i tu negde imamo oko, da kažem, 15 vlasnika. Među njima smo i mi, i Putevi Srbije, i PKB, znači malo nam je tu olakšano, tako da ćemo relativno i taj deo posla brzo obaviti. Predsednika opštine Surčin, Stevana Šušu, možete da pitate preko broja telefona 3612111 ili preko Viber broja 065-2069089. Uključenje i razgovor preko fiksnog, a samo poruke na naš Viber broj. Radica nam je pisala, ona živi u ulici Cigine Čete i pita... Zbog čega nema osnovnih uslova za život u ovoj ulici, nego se u sred centra Surčina pojavljuje stalno svaki put kad padne kiša blato. Kad ćete da im asfaltirate ovu ulicu? Uopšte, je to ali jedan... To je deo Cigine Čete. Jedan deo Cigine Čete od ulice Zorana Đinđića do Jakovačke je davno, davno urađen, a od Jakovače do Žarka Samoređića vrlo bitna saobraćajnica koja bi trebala da bude urađena zato što to je paralelna saobraćajnica sa Vojvođanskom, pa kad imamo zagušenje na centru, onda nemamo alternativu, bar za sad. Onda ti da bude? Da, tu imamo problem, to je imovinsko-pravni problemi su pravne prirode i ja apelujem i ovog puta na građane da svi koji imaju tu svoje parcele imaju bašte, da se okupe, saglase i da pokušaju da reše imovinsko-pravne odnose. Već prvi placevi gde bi trebalo da otvaramo tu ulicu,
imamo problem, zato što imovinski to nije rešeno. Najbolja opcija je, a to je, čini mi se, i za sve građane, da se građani organizuju i da razgovaramo što je najbrže, da se odreknu dela zemljišta u korist grada Beograda i onda se stiču uslovi da je to javna površina i da mi možemo to da asfaltiramo. Dok da se odreknu bez naknade? Pa najbolje bi bilo, zato što oni imaju veliki interes. Znate, direkcija koja radi eksproprijaciju, pošto nema tu nekih velikih gradilišta ili građenja nekih objekata koji će vratiti te pare, uložene te pare, teško odvaja pare ili ih mora negde pronaći. Ali je to najbrža opcija. Ali da nešto kažem, građani opet dobiju sa druge strane, evo sad tu imaju placeve koji sad već u ovom dešavanju vrede mnogo više. Ako ne otvore ulicu, ti placevi će ostati zatvoreni. Tako da kažem, imamo problem. Jedni građani jesu za, a jedni građani nisu još uvek zato što imovinski se te parcele vode na neke njihove, da kažem, i ranije pretke. Da. Dobro jutro. Izvolite, pitajte predsjednika opštine Surčin. Dobro jutro. Slušamo vas. Zovem iz Jakova, iz ulice Boljevačke. Vidite o čemu se radi. Kako je rađena ulica Boljevačka, mislim, kako je rekonstruisana. Oni su prilikom tog rada zatrpali onaj odvodni kanal za podzemne vode, znate. I sad, recimo, taj kanal je malte ne full vode, recimo, uopšte ta voda ne može da odlazi jer nema nikakvu cirkulaciju. Obraćali smo se i komunalnoj inspekciji i opštini, uopšte niko ne izlazi u susret. Podrumi su nam puni vode, ko ima podrum, puni su podrumi vode, septičke jame, opštali smo svaki 7 dana crpimo septičke jame i nikako ne možemo da izađemo na kraj. Evo, recimo preko puta mene u broju 86, voda je toliko punja, onaj kanal, počele su žabe da se tako... U Jakovu, ok. Pitamo predsjednika, hvala mnogo što nam gledamo. Boljevačka ulica je rekonstruisana pre nekoliko godina. Mi smo u Boljevačkoj ove godine, odnosno prošle godine, završili trotoare sa obe strane ulica i ostalo je, pored ovih, da kažem, pročišćavanja kanala ili dela kanala, ostalo je još i da izasfaltiramo prilazne ćuprije do kuće. To je prilično obiman posao i Beograd put koji to treba da uradi, još uvek naravno tiče se i da kažem vremenskih mogućnosti, a tiče se i sredstava koje tu moraju da uradi. Isti taj deo posla nas očekuje u jednom delu ulice Mira u Boljevcima na istom tom putu, tako da ćemo u narednom periodu pokušati to, mada kažem posao nije ni malo mali i finansijski prilično košta, mislim da negde oko u ovom delu da imamo negde preko 100 ćuprija koje treba da uradimo, a u Boljevcima čak i više negde oko 250. I onda će se ti kanali otpušiti, ja? U jednom delu da, mada mi imamo problem, svi ti kanali po našim mestima i u celoj Vojvodini nekad su se održavali, nekad je to održavao svako ispod sve kanala. I onda se to promenilo i sad sami, dobrim delom i sami sugrađani ih zatrpaju da bi lakše ušli, da bi našli, imali parking, što verovatno nije ovde u Boljevačkoj, jer on je ta široka ulica. Ovde samo, kažem, treba da u tom delu kad budemo produbljivali kanale i čistili, da se postave cevi ispred svakog ulaza i da se to i zasfaltiraju. U narednom periodu ćemo to urediti, ali je to prilično velika suma para, pa smo se negde opredelili da, evo, kao što smo njima prošle godine sa jedne i sa druge strane, da otvorili trotoare. Rade se trgovi u Dobanovcima i u Jakovu. Da li imate u planu da napravite još neki trg u naseljima i selima opštine Surčin? Imamo u svakom mestu da napravimo trg. Moram da kažem da nam trgovi u Dobanovcima i Jakovu građevinski dobro napreduju, da izvođač radova se maksimalno angažuje i nadamo se da će u onom roku koji je ostavljen da će to uraditi, a možda čak i ranije, kažem, ako vremenski uslovi dozvole. I verovatno trg u Boljevcima koji je pokazuje našim sugrađanima kako se može lepo doći na centar, sedeti i malo porazgovarati. To je drugačiji život potpuno. Absolutno drugačiji. A tako će biti i u Dobanovcima gde
pravimo trg oko 1300 kvadratnih metara, tu naravno još dolazi deo trotoara od nekih 600-700 kvadratnih metara, znači malo mali posao. U Jaku je nešto malo manji, ali će se, kažem, u ta dva mesta sa ono što smo već uradili Boljevcima, stvoriti jedan kutak, što je u Sremu inače uvek bilo neko mesto okupljanja ljudi gde su... Znala sam da je neki lokal patriotizam, znala sam. Tu malo cede, pročitaju novine, popiju neko piće i to je uvek bilo, onda je to malo zamrlo, mi sad pokušamo to da vratimo, a naravno da ćemo raditi trgove i u svim mestima. Ono što želimo, a trenutno imamo problem sa ograničenjem prostora, to je Surčin, kao najveće mesto u opštini. Mi imamo tamo nekih, da kažem, na centru Surčina, to je neka kombinacija parkića, igrališta za decu ili, da kažem, ni jedno ni drugo. Doduše, mali je prostor, tu su nam i spomenici, tako da ćemo gledati kroz rešenje, verovatno, mada ćemo nešto i u Surčinu popraviti sam centar, urediti ga, ali definitivno pravi park u Surčinu bit će onda kad budemo napravili novu zgradu opštine, novu policiju, katastar i ostalo. To nam je u planu. To je u planu, ali to nam je kod Doma zdravlja i to će biti onda pravi novi centar Surčina sa svim onim potrebnim, da kažem, i objektima i parkovima. A kad će park u Bečmenu? Park u Bečmenu, dobro ste pitali, Parkić, najprve u Bečmenu radimo Parkić. On bi trebao da krene za, ja mislim, evo, očekujemo da Zelenilo, koji je izvođač radova, očekujemo da će on za nekih možda nedelju dana da krene, ugovor su potpisani, sve je u redu, znači očekujemo, evo, možda i ovo vreme malo da se stabilizuje i tu krenemo. To je na centru Bečmena, tamo gde je pošta i gde smo do sada imali neki, da kažem, dečiji parkića malo skromniji, ali ovde ćemo napraviti malo veći. Bečmen, imamo problem koji još uvek, mada smo napravili neko idejno rešenje, to je sam centar Bečmena, to je građevina koja je početa da se gradi pre više i od 30 godina i još uvek nije završeno i bilo bi mnogo bolje i da nije, lakše bi napravili nešto prikladnije tamo. To je problem, uvek kad se nešto započne ne bude dobro. Pitajte uživo predsjednika opštine Surčin Stevana Šušu, 3612111. Dobro jutro. Dobro jutro. Slušamo vas. Vesna Petković na vezi iz Surčina, Vinogradska ulica. Izvolite, Vesna. Pitanje za predsjednika, da li postoji mogućnost da se one rupe pokrpe ili asfaltiraju od silosa prema Amanu, predsednik vrlo dobro pretpostavljam da zna gde je to. Ne znate. Dobro. Došli smo u situaciju da vozači gradskog saobraćajnog bojkotuju na liniji 602, lično, pošto putujem 602-kom, rečeno mi je, gospođo, za ovakvi su autobusi zbog ulice. Znači, jutro sam krenula na posao, autobus je ostao u kvaru. Sledeći je za 25 minuta. Ja ne mogu da objasnim mom poslodavcu zašto kasnim. Evo sad ćemo da vidimo šta je rešenje za Vinogradsku ulicu. Hvala vam mnogo, oprostite što sam vas prekinula, da bi se još neko javio, da sačuvamo vreme. Pa veliki problem koji imamo od putne infrastrukture je upravo ta Vinogradska ulica koju smo pokušali već dugi niz godina da rešimo. A šta ne može da se jedna ulica sredi? U čemu je problem? Problem je što kompletna ulica mora da se rekonstruiše, a prva stvar mora da se naprave svi projekti. Trebaju da se naprave projekti i kanalizacije, i vodovoda, i kišne kanalizacije, naravno tu je i gaz koji je relativno plitko i problem koji tamo ima i koji gospođa spominje, to te rupe su posledica velikih podzemnih voda. Nemaju odvodne kanale, ulica je dosta uska. To rastu asfalt, jel? Tako je. Mi inače tu ulicu vrlo često krpimo te rupe, jer moramo upravo zbog toga autobusa 602 koji saobraća tom ulicom. Mi te rupe često krpimo, međutim, možda posle 5-6 dana podzemne vode to ponovo vrate u ono stanje kako je i definitivno to nam je najveći problem što se tiče puteva u Surčinu. Pokušat ćemo ove godine revnosno da krpimo te rupe, mada je, kažem, to dosta uzaludan posao, ali dok ne rešimo pitanje kompletne rekonstrukcije, znači tu je podloga prilično tanka,
Mada kažem, imali smo već 1000 obećanja da ćemo krenuti sa planovima, da ćemo završiti planove, a onda... Od koga? Ko to vama treba da radi? Grad? Grad. Grad. Ali da vam nešto kažem, imamo problem zato što je tu gornji deo Surčina, ulica se nalazi na nekih 30 metara niže od Vojvođanske ulice u Surčinu, a na tom gornjem delu su kuće koje po sadašnjim planovima kanalizaciju mogu jedino da vode u kolektor ka Novom Beogradu. Aha. I onda treba vidjeti da li taj kolektor je dovoljan da primi sve otpadne vode, onda da se uradi ta kompletna kanalizacija, izuzetno obiman posao. Ovo je sad, kažem, samo, evo, tako pokušaj da autobus i ostala vozila mogu da, da prođu, kako da prođu. Ali da. Znam, taj problem, veliki je problem. Ajde samo nećemo više uključivati telefonom, da damo prioritet ljudima koji su se javili preko Vibera masovno, jer moramo polako da završavamo. U čijoj nadležnosti sada je građevinska inspekcija? Građevinska inspekcija je u nadležnosti gradskog sekretarijata za inspekcije, to znači da je u gradu, to je do pre 3-4 godine bilo u nadležnosti prigradskih opština, pa je sad ta prinadležnost uzeta gradu i naravno, verovatno, neko od gledalaca pita, pošto vidi da se dosta stvari gradi. Čeka i, a mnogo se radi. Tako je, mnogo se radi, a jedino šta mi kao opština možemo da uradimo, a to je da za objekte koje mi vidimo pozovemo gradsku inspekciju i tu se negde naš deo posla završava, tako da nam ponekad, znate, ništa nije tajna, ti neki divlji investitori koji čuju da to radi opština, onda nam zameraju zašto smo, da kažem, kao deca, ono tu žibabe, ali prave nam velike probleme. Dobro, još 3 minute imamo, pa da provučemo još 3 ili 4 pitanja. Mira pita da li možemo da odgovorimo zbog čega ona u Petrovčiću nije dobila vitamine. Neće vam to predsjednik opštine odgovoriti, ali mi imamo broj, jer je to u nadležnosti Republike, države. 0800-200-802 je broj telefona na koji zovete da se raspitate za vaše vitamine. Kako ide upis u vrtići? Ima više mesta ove godine? Odnosno za sledeću, ali tako? A da, mi smo konkurs za vrtiće, ja mislim da je upravo završen. Jeste juče, popodne, da. Ja moram da kažem da sam mnogo manje strepnje očekujemo, evo, ovaj, da kažem, upisni rok, moram da kažem, naravno da je ovo upisni rok za ovu iduću godinu. Deca će krenuti u vrtiće u septembru. Mi smo u nekom periodu bila opština gde smo po završenom konkursu imali preko 600 dece koje nisu mogla da se, odnosno da se smesta u vrtiće, ispunjavali uslove. Sada moram da kažem, evo, sada je konkurisalo po podacima koje ja imam 572 dece, a mi ćemo smestiti 530. Tu će možda malo biti razlike, zato što ne prijave se tačno za jaslice onoliko koliko treba ili za vrtić ili za predškolsku, ali kažem, sada je otprilike to što je nekad bilo 600, sada je to svedeno na 40 dece koja će možda, bar u ove društvene vrtiće, državne, neće moći da se smeste, a nekad je, kažem, to bilo 600, a kad uspemo da izgradimo, a to nam je već odavno radimo na tome, još jedan vrtić tamo negde znaju naši sugrađani kod Romanije, onda nećemo imati nikakav problem sa smeštajem. Do sve će biti mesto. Dobro, kada ćete zameniti preostale azbestne cevi? To je veliki problem i to je problem. Ja moram prvo da kažem da jedan deo azbestnih cevi rađen je pretprošle godine u Bečmenu. Mi smo sad u traženju, to inače radi vodovod, znači naša uloga opštine je u tome samo da insistira da se azbestne cevi zamene. Mi trenutno radimo i pokušavamo da povećamo kapacitet vode, a u tom delu i menjanje cevi od centra Surčina do Dobanovaca. I taj posao bi trebalo da uradi vodovod, mada moram da kažem sugrađanima, uvek se priča o azbestnim cevima i da su otrovne. Da, postoji ta sumnja. To je priča, da vam nešto kažem, to je stalna priča. Pa izvinite, glavni cevovod koji vodi i napaja aerodrom, mislim da je negde preko 700 mm je azbest. Za aerodrom imamo, kada je to dobro pitanje, čini mi se, pošto
Nadamo se da će ova vakcinacija koja će da bude u četvrtak kod pumpe na ulazu u Surčin, autobus će biti postavljen, nema zakazivanja, samo dođite i prijavite se. Inače je solidan, čini mi se, obuhvat vakcinacijom u Surčinu, disciplinovane su vam komšije. Da. Ali hoću da za kraj, evo, vraćena je linija A1 koja je vozila od aerodroma do Slavije i bila je ukinuta zbog toga što nije bilo dovoljno putnika na aerodromu. Ona od jutros ponovo ide. Jel primećujete da je malo bolje što se tiče, ili imate manje bolesnih na vašoj opštini od koronavirusa? Pa ima, da to moram da vam kažem, možda bi po nama, po našim podacima koje mi dobijemo na teritoriji opštine, moglo bi se proveravati podaci koje da iznosi krizni štab. Kad bi crtali one krive koliko imamo ili porast ili smanjenja, sad imamo smanjenje, što je velika stvar, identično, naravno, samo naša kriva bi bila isto, ali bi bila paralelna. Vi ste, dakle, kao što se država cela ponaša, tako je. Kakva je situacija u državi, kažem, upravo podaci koje daje krizni štab. Znači bolje. A to je ono, znate, kad kažu izmišljaju ili smanjuju, pa mi tačno po opštinama vidimo kakav je broj kod nas i onda kad uporedimo na nivou Republike, kad uporedimo na teritoriji opštine Surčin, ja svaki dan vidim da ta kriva pada. Mi smo nekad imali dnevno 270, pa čak i više, 240, evo sad nam se spustilo, ja mislim da je juče bilo negde 60-70. Ali to je već krenulo unazad 5-6 dana da smo se spustili ispod 100. I ta kriva polako svaki dan smanjuje se i naravno ne treba pričati šta to znači prvo za celu Republiku, a posebno šta znači za lekare koji su do sada padali i bili na ivici snaga. Evo ja i ovom puta molim sve naše sugrađane koji se nisu vakcinisani da dođu u Dom zdravlja Surčin ili da pokrenu bilo kakvu inicijativu. Mi ćemo doći da ih vakcinišemo i u mestima. Evo, pokušavamo naravno i sa ovim autobusom. Nemamo naravno šetališta kao što ima Zemun koji je u subotu napravio onu veliku akciju, ali se trudimo da svim sugrađanima iziđemo i opet kažem, imamo i one naše mobilne ekipe koje naše sugrađane koji su nepokretni ne mogu da dođu, da dolazimo i da ih svaki dan vakcinišemo. Mnogo hvala što ste bili jutros kod nas. Sva pitanja koja su preostala koristit ćemo narednih nedelja kada su u četvrtkom u 8 redovna gostovanja predsjednika opštine Surčin i njegovih saradnika na studiju B. Iskoristite to da direktno razgovarate sa predstavnicima lokalnih vlasti jer to može samo još ovde. U stvari uvek je mogo samo na studiju B. I za kraj još jednom, dakle, ako ste stanovnik Surčina, u četvrtak od ujutru pa dokle bude bilo potrebno, autobus za vakcinaciju na ulazu u Surčin kod pumpe. Stefan Šuša bio naš gost, ostanite tu, brzo se vraćamo u studiju.